Nas pet je na terenu bilo bog I batina. Ljubica je bila nešto izuzetno u beogradskoj košarci. Imala je mekoću pokreta, solidan šut. Ona je bila reprezentativka, učestvovala na dva prvenstva Evrope. Izmišljali su da je Ivo Andrić dolazio zbog Ljubice Otašević, a ne zbog košarke. Nije bilo Beograđe koji nije bio na zvezdi. Kada je postala popularna, počeli su da obletaju razni muškarci. Nije bila teška da se povredi, bila je dosta osetljiva. Ja je nisam volao. Bojao sam se da ne prevede Miloša Milutinovića u Crvenu zvezdu. Uvijek je ostalo neko žaljenje što je ona otišla iz Beograda. Poznata je kao Ljuba Bodin, jedna zaista od najlepših žena koju sam ja vidio u Hollywoodu. Pošto je Ljubica bila dubler Sofije Loren, Cary Grant u to vreme, pošto nije mogao da dobije Sofiju, on se udvarao Ljubici. Sean Connery, s kim je ona bila ne na ti, nego na malte ne ovako. Imala je ugovor sa Universal studijom, pa onda je kasnije otišla I u Kolumbiju. Prvi susret gde smo malo više razgovarale bio je kad se snimao film Ljubav I moda. Ona je došla iz sveta. A ja bih se vama na mesec, ako treba. Kad se pojavila, uspudila je celu ekipu. Ali ste vi fantastični. Ja letim samo do Rima. Izlaze. Ljubica I Milko Škofić, muž Džine Lulubriđide. I sutra dan sve novine o tome pričaju. Strašno sam sa nestrpljenjem očekivala njenog muža, barona Portanovu. On je bio tako zgodan, ličio na Marlon Branda. Ona mene nikad nije izgledala nesrećno. Završila je dok je bila u punoj snazi lepa lepa I onda otišla da se ne zna. Jedino... Nikada nisam želela samo da postanem slavna I tako upropastim svoj život, zbog koga me ipak nije baš bolela štikla. Iako se to od mene očekivalo.